Ono što preduzeće moraju, to trebaju da ispune, jeste da svoje poslovanje usaglase sa jednom ili više evropskih direktiva koji se odnose na zaštitu životne sredine, bezbednost na radu, zaštite radnika i povećanje kvaliteta procesa. Visina granta, odnosno kredita koje mala srednja preduzeća mogu da povuku, jeste do 1 miliona evra. Kada pominjem uslove, pa se da mala srednja preduzeća treba da ispune evropske kriterijume za klasifikaciju malih i srednjih preduzeća, a kada govorimo o uslovima koje druge strane trebaju da ispune, jeste da će kroz korišćenje ove kreditne linije, kroz savjetodavnu pomoć eksperata koja je obezbeđena kroz sam program i na kraju koristit će grant podsticaj za uspješno verifikovane investicije, odnosno kredite, kompanije stvaraju, to su mala srednja preduzeća stvaraju uslove za veću konkurentnost, bolji izvoz svojih proizvoda i bolje pozicioniranje na samom tržištu.